Evo nas ponovo u studiju, eto, malo politike, malo dnevnih događaja, odnosno pretresli smo malo kolega Aleksandar Rale Đondović i ja ovaj protekli vikend, svašta se dešavalo proteklog vikenda, a sada krećemo da vidimo šta se to dešava ovog dana, ponedeljak, a recimo tiče se vašeg zdravlja. Evo, moja gošća je Vesna Bondžić iz ženskog centra Milica, članica foruma pacijenata Progovori i ti. Šta je to? Dakle, večeras je tribina Progovori i ti. O čemu se tu radi? O čemu je reč na tribini? Pa ja moram prvo da pozdravim vaše gledalce i vas u studiju i da vam se zahvalim na mogućnosti da gostujemo i da najavimo za nas izuzetno važan događaj, jer je tribina Progovori i ti kruna više mesečnog rada predstavnika udruženja pacijenata iz 12 organizacija i koji su prošli kroz jedan vid obuke sa stručnjacima za javni medijski nastup instituta Main Point. I tu smo radili, znači, i sarađivali isto sa stručnjacima iz sfere novinarstva, PR-a i psihologi. 12 udruženja, ovo je drugi forum. Prvi forum je, inače taj forum pacijenata je Progovori i ti, je inicijativa udruženja za borbu protiv raka jajnika Progovori. I ovo je druga godina kako se održava. U prvoj godini 8 udruženja je bilo prisutno. 8 udruženja iz Beograda, a ove godine evo prilike da udruženje iz unutrašnjosti Srbije se edukuju kroz radionice foruma Progovori. Pa ko će sve da učestvuje? Koga večeras, ko dođe recimo da poseti predavanje, koga mogu da očekuju da će da čuju? Ja ću da vas zamolim samo da pročitam, jer to su izuzetno važni ljudi u životu, jer se bore sa izuzetno, da kažemo, opasnim i teškim bolestima i oni su spremni da naprave još jedan korak ispred, da ogole svoj život, da pričaju o strahovima, da pričaju o svojim pobjedama ličnim i da motivišu ljude da krenu i da se suoče sa problemima sa kojima inače se suočavamo svakog dana, a naročito sa problemima bolesti. Pored udruženja građana za borbu protiv raka jajnika Progovori i ženskog centra Milica, tu su Evropa Dona Srbija, udruženje pacijenata obolelih od melanoma UPOM, društvo multiple skleroze Srbije, udruženje hemofiličara Srbije, udruženje pacijenata sa retkim tumorima UPRT, udruženje obolelih od reumatske bolesti Srbije, udruženje roditelja dece obolele od malignih bolesti zvončica, udruženje pacijenata za bolestima jetre Hronos, udruženje za kronovu bolest ulcerozne koliti Srbije i plućne hipertenzije Srbije. Kroz obuke koje smo prošli kao predstavnici udruženja, radilo se na rad na artikulaciji izraza, govoru tela, tako da je stilizaciji govora, tako da je večeras u 8 sati u ustanovi VUK, Ustanove kulture VUK, scena kult, kulminacija tog rada, višemesečnog rada. Ja ovom prilikom pozivam sve, jer sigurno ćete pamtiti ovo veče. Moram da napomenem da ovo nema patetike, već iz svakog ovog obraćanja... Izvinjavam se, koliko sam ja sada mogao da skapiram da će to više da bude onako motivacijski. Ako svi ti ljudi koji su imali te probleme sebe kao primer predstavlja, evo vidite, ja sam to mogao da uradim, ja sam to uradio ovako i ovako, to jako može da ohrabri ljude koji imaju iste te probleme, a možda su negde onako pali, možda razočarali se ili šta, da mogu da krenu istim putem. Pa znate, svi se mi lomimo, ali se različito lepimo. A da bi nastavili sa životom, onda morate sve te delove
posle tako neke izuzetno teške bolesti ili susretanju, suočavanja sa činjenicom da se borite recimo sa rakom jajnika, dojke ili hipertenzijom pluća, vi morate da nastavite sa životom. E, vaša odluka je sada da li ćete, to je poput onih činija, znate, keramičkih koje su pale, da li ćete da se vratite na mesto i da molite Boga da se ponovo to nešto ne desi, ili ćete svoj život da unapredite, da pozlatite svaku onu pukotinu i da budete korisni i vaš život bude vredniji posle toga. Ja sam obolela, otkrila rak dojke pre 11 godina. Dakle, vi ćete se obratiti večeras i govorit ćete o vašem slučaju. Da. Moje obraćanje jeste, naziv je Tražim ukidanje krivice. Znate, u jednoj državi, kao što je Srbija, godišnje umre 32 autobusa prepuna žena. Godišnje? Godišnje. U jednoj državi u kojoj je rak dojke izlečiv u 95% slučajeva koje se otkrije na vreme. Šta se dešava? Te žene budu okrivljene što nisu stigli na vreme. A ja vas pitam, da li ste vi učili o prevenciji? Da li vas neko učio kada je to vreme? Kada je to doći na vreme? Ja nisam. Mene su učili da je lekar čika kod koga idete kada vam nije dobro. Je li tako? Da li vas je neko učio šta je to preventivne preglede? Naravno da ne. Pa, odgovornost treba da bude svih nas. Ne trebamo tražiti krivicu. Moj govor obuhvata ove teme iz ličnog iskustva i daje potvrdu da jedan glas, naročito glas pacijenata, nikad nije malo i da može da promeni nešto. Evo primjera ženskog centra Milica u Vrnjačkoj Banji, u mestu u kome ne postoji jedna ustanova koja se bavi obolelima od raka. Mi smo uspeli da kupimo ultrazvučni aparat i tako stvorimo uslove za preventivni pregled u mestu u kome se mesečno registruje 10 obolelih sa rakom. Tu mislim na razne vrste raka. Tako da odgovornost jeste svih nas. Svako može da sedi i da bude očajan žaleći sa onim što mu se desilo, ili može da napravi taj korak i da promeni nešto. Evo, mi uspevamo. Vi ćete da govorite o vašem ličnom iskustvu. Jel možete ovde da kažete koliko dugo ste se borili sa bolešću, ti usponi i padovi, kako ste na kraju izašli kao pobednik, odnosno kao pobednica? Pa ja vodim sada 11-0 protiv raka. 1. oktobra je moj 50. rođendan, punim 50 godina života i 11 godina od otkrića karcinoma dojke. Ja kažem da sam imala sreće da ga otkrijem na vreme zato što sam tada mogla da platim ultrazvučni pregled privatni, jer kažem vam, u mom mestu do ove godine nije se mogu u državnu ustanovu. A eto, sami kažete da niste u školi učili kada je to pravi moment da odete. Kako ste se vi odlučili inače da odete na taj preventivni ili ultrazvučni pregled? Pa nije bio preventivni ultrazvučni pregled i moja svest nije bila razvijena toliko da ja odem, znači, zakažem pregled. I mnogi žena, naročito pre 11 godina, ja sam napipala promenu na rođendan, eto, kao rođendanski poklon. Neko dobije kola, neko dobije parfem, a ja dobijem otkriće da verovatno bolem od raka dojke. I operacija je bila posle nekoliko meseci, zato što su svi očekivali da to nije to. Tako da, meni, obično žene kada se suoče sa tom, počinju da se suočavaju sa tom činjenicom da boluju od raka dojke, pitaju se, to je i u psihologiji ta faza, šta sam to radila, ja sam kriva, zašto sam, kažnjena sam zbog nečega. Meni je rak bio opomena. Dakle, i profesor doktor Vladeta Jerotić kaže da
bolest nije u stvari kazna, već opomena da treba nešto da promenite i ko to shvati može kasnije da živi čak i kvalitetni ispunjeni život. Pa znate šta, ovo je opomena da meni je bila opomena da život kojim sam živjela nije vodio je ajde do smrti sigurno. Tako da ja kažem, često možda nekom čudno, ali meni je rak spasio život. Zato što me je opomenuo da promenim i da ono onako kako sam živjela nije dobro. Obično žene kada pitate šta je to što vas je nateralo, odnosno što se dovelo do raka, svi smo mi različiti. Znači, ne možemo da kažemo nepravilna ishrana ili samo jedan faktor. Ali jedna rečenica koja je povezala sve nas kada smo razgovarali o nekoj vezi koja postoji, jeste ja se dajem 100%. Ja se dajem kao majka, kao žena, kao radnik. To ništa ne može, ja najbolje to mogu da uradim. Pa, može. Znači, morate staviti granicu i morate malo misliti na sebe. Kada u knjizi Berni Zigela Ljubav, medicina i čuda postoje jedna rečenica kada se on obratio pacijentima i ponudiš im dva rešenja. Da li hoćete da menjate život ili operaciju karcinoma. 85% je prihvatilo operaciju. Lakše je. Znate, teško je menjati život. Ali, dakle, tu je izbor ili-ili. Kako dakle, mislite ili-ili? Pa ili promenite život, ili idete na operaciju, ili jedno i drugo. Pa jedno i drugo. Znate šta, sigurnije je. Da. Tako da, drži to vas, nije lako. Nije lako. Dobro, u redu. Dakle, vi ste inače svedok, jedan od mnogih svedoka, da je rak moguće pobediti. Pa, za sada, da. I već 11 godina, dakle, vi ste pobednik u toj vašoj životnoj borbi. 11. godina se navršava 1. oktobra, jeli? Iako možete samo da najavite onaj karavan. Daj pedalu raku, što je onako baš interesantan naziv, jeli, onako modernim jezikom. Karavan će da poseti koja mesta? Pa, ove treće godine kako ženski centar Milica ovaj put sa organizacijom, ekspertskim timom BEK, organizuje karavan Daj pedalu raku koji kreće iz Beograda, iz centra dešavanja, ka periferiji. Prošle godine je trajao 3 dana, ove godine će trajati 2 dana. Obilazi mesta Kragujevac, Čačak, Kraljevo, priključuje se Užice i Trstenik i dolazi u Vrnjačku banju. 7 mesta, nadam se sam pomenuo sve, ove godine obilazimo. Pod pokroviteljstvom je Ministarstva zdravlja, Ministarstva omladine i sporta, zatim Instituta za javno zdravlje Batut, Vlade Republike Srbije, svih gradova, lokalnih samouprava, Udruženje biciklista, Biciklističkog saveza Srbije. Nadam se da nisam nekog izostavila, da Evropa Dona Srbije, Udruženje Srpski forum za borbu protiv raka dojke, bit će učesnik okruglog stola koji je zakazan 2. dana karavana. Ja ovom prilikom pozivam sve, evo, na ovoj putanji, naročito vas iz Beograda, da dođete, da ispratite karavan 1. oktobra ispred Skupštine grada, Stari dvor, gde ćemo u 9 sati ujutru krenuti na put. Da. Ali evo, dakle, i karavan i ova večerašnja tribina, odnosno na karavanu i na tribini, moći će ljudi da čuju izlaganja ljudi koji imaju iskustva sa borbom protiv raka, koji će da govore o promenama koje su doživjeli kada su promenili svoj način života i tako dalje i tako dalje. Ali zašto je važno uopšte govoriti toliko o bolesti? Zašto je važno govoriti o tome i da li to treba da rade ljudi? Zašto je u stvari dobro da to rade
ljudi koji su prošli kroz taj put, a ne samo lekari. Znate šta, lekar zna o lečenju, a kako bolest utiče na nas, najbolje znaju pacijenti. Pacijenti najbolje znaju šta je u tom procesu, gde nije štimalo u sistemu, gde treba popraviti, šta treba popraviti da bi efekat lečenja bio mnogo bolji. Znate, pacijent se prvo mora, odnosno onaj ko otkrije da li karcinom, da li bolest, jedna od ovih teških bolesti koje sam navela malo pre, prvo što je najvažnije jeste suočavanje sa tim. A kome se veruje? Veruje se ljudima koji su preživeli, koji su posle otkrića karcinoma i lečenja živi. Veruje se ljudima koji prolaze kroz sve faze ove bolesti. Postoje bolesti koje se leče, postoje bolesti sa kojima se živi. Mi se u suštini plašimo onog šta je posle otkrića karcinoma ili neke teške bolesti. Ne plašimo se samog tog otkrića. Taj strah je toliko jak da nas zablokira i da jednostavno ne želimo da saznamo da li smo bolesni ili ne. A to je loš korak. Vi imate odgovornost prema svom životu, prema životu svoje porodice, da saznate od čega bolujete, a imate pravo da saznate i od lekara kada odete o bolesti, koliko će da se leči bolest, koje su metode lečenja, kakve su šanse. Pa, znate što šanse? Ja na mom primjeru sam dokazala, meni su rekli da je maksimalno, tada prije 11 godina, maksimalno se živi 10 godina. Ja sam prošla ti 10 godina i nameravam dalje. Ni u jednom trenutku se nisam osjećala kao neko ko treba da umre, već kao neko ko treba da živi. Ja mislim da prognoziranje koliko će ko da živi, to može samo ono i gore. Naše je da živimo što kvalitetnije može i da se borimo za kvalitetniji život i pre toga, ali i posle lečenja. Tako da, eto, to je jedna poruka. Ja razumem ja da lekari nemaju vremena, da je sistem zdravstveni takav, da nemaju vremena da objasne. Zato postoje udruženja pacijenata koji pružaju tu iskustvenu, pre svega, podršku i psihološku podršku koja je izuzetno bitna u tim trenucima kada se suočavate sa bolešću. Mnoge ustanove zdravstvene nemaju to i to je ono što nedostaje. Tako da, pacijenti su se udružili, ovo je njihov glas. I ovo je, čućete i njihove predloge i njihove borbe. Čućete i njihove teške trenutke, ali i njihove velike pobede nad životom. A to je izuzetno bitno. Da. Dakle, u ovom završnom događaju, predavanju, prethodio je proces edukacije. Kojim temama ste se vi tamo bavili? Pa, mi smo učili kako da pokažemo ono što smo pobedili, znači da predstavimo sebe, svoje udruženja, borbu protiv bolesti sa kojoj smo se suočili na što bolji način. Izbjegavajući ove, što se mene omakne, neke poštapalice, a vi znate da je to izuzetno loše u svakom javnom govoru i svakom javnom nastupu. Ali je normalno, tako da nećete mi zameriti. Nadam se da neće momci iz Main Pointa. Rad na artikulaciji izraza je bio, onda govor tela. Tako da, dakle, da biste što bolje preneli svoje iskustva i saznanja vašoj publici, vašim, jel, posetiocima. Pa eto čisto, kome verujete? Ako imate nekog prodavca koji vam prodaje nešto i koji tek tako nešto objasni, pola ga ne razumete, sigurno nećete da kupite to. Ja se sećam jedne priče kada je rekao jedan moj prijatelj, bio je u Grčkoj i kupio je neke noževe za paradajz za oblikovanje ljuštenje, ja više ne znam, i kaže, kad sam slušao onog prodavca, ja sam se pitao kako sam ja mogu da živim bez toga. A sada, kaže, eto, kuće mi stoje.
dobro, ima vještine govora, su razne i različito se upotrebljavaju. Naš primjer jeste da ohrabrimo u tim motivacionim govorima koje mi inače svakodnevno koristimo. Koristimo da motivišemo ljude koji su dolaze u naše udruženja, da motivišemo eto i institucije, možda predstavnike institucija, države da obrate pažnju na nas i to je izuzetno važno. Dobro, i o tome ćemo, o podršci ili institucija, samo da čujemo, pošto je ovo kontakt program, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, ja sam operisala dojku pre tri godine. I išla sam na hemoterapiju i na zračenje. Meni nije jasno samo jedno, zašto doktori ne kažu... Imate hemoterapiju, od hemoterapije može da mogu da budu posledice te i te, ne moraju, mogu, nego vam ništa ne kažu, daju vam jaku hemoterapiju od koje ja sad ne mogu na tabane da hodam, ne mogu sa ruke su mi isto skroz oduzete kao utrnule, ja imam toliko posledica. Da ja sada ne, karcinom je miran i nemam tu ništa, ali imam posljedice od hemoterapije. I niko ne zna da mi kaže šta može tu da se pomogne, šta može da se radi, lekari nemaju pojma. Oni jednostavno kažu to će proći, mislim, ovo utrnjenje međutim tri godine. A niko vam ne kaže pre, zbog čega ne naprave brošurice, pa tamo neka pišu, čak i moj muž rekao, ja ću doštampam 2000, pa da kaže, hemoterapija je to i to. Može da se desi, ne mora. A vi odlučite da li hoćete ili nećete. Vas niko ne pita, daju vam jačinu koju oni odrede i evo kako živi se, posle kaže glava na ramenu, nije važna glava na ramenu, važan je život kakav živiš posle toga. Hvala vam na tom pitanju, evo sad će gošća da pokuša da odgovori na ovo pitanje. Pa to je veliki problem inače, lekari ne kažu sve. Ono što mi pacijenti, ja kada sam pre 11 godina otkrila rak dojke, kada sam otišla, imala sam operaciju i otišla sam kod onkologa i mislila sam da je to kraj, da smo to završili. Onda sam shvatila da smo mi tu zapravo počeli. Počeli smo sa borbom protiv raka i rečeno mi je da će imati hemioterapiju, da će imati zračnu terapiju, ali nije objašnjeno ni šta je, a kamoli kakve su posljedice poslije toga. Kažu vam da vam opada kosa, da će vam biti muka i to je to. Ono što je problem jeste da oni nemaju vremena da objasne i mi trebamo da razumemo taj sistem. Mislim, nemaju vremena da objasne ovo što smo sada pričali, bolest, kako se liči, kakve su posljedice i da vam daju pravo da vi možete i da odbijete terapiju ako ne želite da je primjenjujete. A da li moram da vas pitam to? Dakle, pošto postoji jeli u javnosti diskusija o tome u vezi sa hemoterapijom, dakle, gospođa je rekla da sada tumor jeli miruje, ali da ona ima posljedice od hemoterapije. Da li postoji neka alternativa za hemoterapiju? Znate šta, ja verujem pre svega lekarima i znanju. Ja 7 godina vodim udruženje Ženski centar Milica i nisam imala priliku da je neka alternativa, pričam, samo alternativa, znači uništila rak. Ja sam se susretala sa ljudima koji su koristili razne metode, alternativne metode, ali u kombinaciji sa, znači, ovim klasičnim metodama. Ja sam imala operaciju gdje je rak odstranjen, poslije toga hemioterapiju i zračnu terapiju, na kraju hormonsku. Godinama je unapređenje sve veće, znači što se tiče kvaliteta terapije koja se daje i povećanje, znači, granice i kvaliteta života, bolji kvalitet života osoba lečenih od raka, ali ne dovoljno, sigurno, i postoje razne terapije koje se daju, neke su
i suviše jake, ali to nije do pacijenta, znači to je do lekara koji sprovodi tu proceduru. Znači, ja stvarno nisam u svom radu srela, to javno kažem stvarno, da je samo alternativa spasila nečiji život. Ja iza toga ne mogu da stojim. Naravno. Ja mogu da stojim. Dakle, strogo uz konsultacije sa vašim lekarom i eventualno neka kombinacija, neke dopunske terapije, ali ono što lekar kaže, to mora da se poštuje. Pa trebate imati prvo poverenje u lekara. Ono što je problem, što i kaže gospođa, ne objašnjava se, znači ne radi se, ne posvećuje se vreme pacijentu. Mi ne možemo da prihvatimo sada činjenicu da se nema vremena. Jer, znate šta, mi imamo samo ovaj jedini život koji zavisi od vremena lekara. I možda da se posvećuje više vremena ne samo jednog lekara, nego tima lekara. To podrazumevam, znači, ne samo onkologa, nego i radiologa i psihološke podrške i socijalne podrške u svakom slučaju, već bi to drugačije bilo. Preopterećenost je lekara onkologa. Evo, u Kraljevu dva onkologa rade, drže i Kraljevu i Vrnjačku banju i Rašku i Pazar, znači to je po 50 i više pacijenata primaju. Kako on može da posveti vreme? Ne može. Znači, sistem, nisu ni oni krivi, sistem je kriv. Sistem treba da se menja. Treba više lekara, treba više aparata da bi se smanjio broj smrtnosti od raka. A koliko je, dakle, loše, ponegde i mediji podlegnu, recimo, tome, pa se tu piše o nekim, internet je pun nekih čudotvornih lekova, te leči se rak sodom bikarbonom, te ne znam ovim, te onim. Tako da ljudi jednostavno, zaluđujući se nekim stvarima, mogu bukvalno da ugroze svoj život. Pa znate šta, svaki dan kada otvorite internet, vi pročitate da je nađen lek za rak. Ja bih stvarno volala. A ljudi i dalje obolevaju i... Jeste. Ja bih stvarno volao to da se desi. Ali za sada ja ne mogu da stojem iza toga i da kažem da jeste. Svako ima svoj izbor. I svake godine imamo po jednu novu čudotvornu biljku koja, evo sad je aktuelna neka kurkuma, ne znam, pa ne znam šta sve. Pa to vam je... Ako krenete, onda nema kraja. Da, mislim, sve je to možda dobro negde za imunitet, za ne znam šta. Ono što je bitno dok prolazite kroz lečenje sa rakom jeste da vaš imunitet poboljšate. Ako logički gledajte, ako je, znači, obnavljanje ćelije sporije nego napredovanje raka, ko tu ima, znači, prednost? Pa, ovaj... Sve je to okej. Prolazeći kroz lečenje sa karcinomom, naročito kroz hemioterapiju, pada krvna slika i treba da se radi na povećanju imuniteta. I treba da se koriste alternativne metode. Trebaju da se koriste zdrava ishrana. Sve to ja razumem. Ali ne možete da kažete... Ali ona ne može da ubije rak. O tome se... Ona može da poboljša ili da doprinese poboljšanju imuniteta, ali ne može ciljano da udara na bolest. Pa ne može. Ja mislim, logički sedite i razmislite o tome. Pa to, bukvalno gledate koliko ljudi tako i piše i deli te postove i sada vi kad biste od jednog do drugog išli da im govorite daj, ne čini to, ugrozit ćeš nekome život. Izvinite, ali nije samo to deljenje postova. Vi pogledajte i na televiziji. Svako ima pravo da priča i da stoji iza neke priče koja je opasna za nekoga. Imali smo primere kada je devojka odbila terapiju i poželjela je samo alternativnom metodom da se leči. Mi nemamo toliko jako, možda postoji negde u svetu. Ja za Srbiju ne mogu da garantujem. Ona nije preživjela, ali možda da bi... A imala je šanse neke. Možda, ja kažem. Mi to ne možemo da znamo sada i ne možemo da stojimo ni iza toga. Ali eto, jedan primer, vere u to. Svako ima pravo, i to je
lična odluka čime će da se leči, pa i da odbije terapiju. Ja sada govorim svoje iskustvo i da, dešavaju se primjeri, dešava se da bude prezračena, da se oduzme ruka, jer je isuviše jaka bila ova radioterapija, dešava se da od hemioterapije, ja sam dobila alergiju recimo od hemioterapije, moj organizam je bio strašno slab i nije mogu da izdrži, jer istovremeno rađena i radioterapija i terapija i hemioterapija. Ali ima ljudi koji su završili sve to i nastavili sa svojim životom. Evo, ja sam preživjela. Ja mogu da pričam o onome što se meni desilo i što se desilo ženama koje dolaze kod nas u udruženje i da stojimo iza toga. I za neke stvari stvarno to je hrabrost izaći, pa i medijski izaći i promovisati nešto. Da li to postoje neka kontrola, ja ne znam, ali savest očigledno nije dovoljna kontrola. Da. A dobro, Vesna, vi dolazite iz Vrnjačke Banje, jel? I sad interesuje me koliko je pacijentima u unutrašnjosti teže nego pacijentima u Beogradu. Pa vidite... I što se tiče, ne znam, edukacije i pristupa nekim metodama lečenja, lekarima i tako dalje. Pa u Beogradu je dostupnije su informacije, zatim udruženja koje se bave ovim su tu na dohvat ruke. Tako da ne mora, vi iz medijskih kuća nacionalnih ne morate da idete sad unutrašnjost da gledate neke male ljude koji imaju neke svoje velike borbe. Imate sve ovde. Tako da, recimo, edukacija profesora koji može da vam priča i o prevenciji i o borbi sa rakom i šta znam, sad o raznim metodama, o terapijama i ostalo, su skoncentrisane ovde u Beogradu. Mi, što smo dalje, to smo sve manje edukovani, imamo sve manje informacija, niko ne dolazi da objašnjava i da sprovodi edukaciju na principu prevencije, osim udruženja. Ali, šta se dešava? Mi u Vrnjačkoj Banji nemamo nijednu ustanovu, nemamo psihologa, nemamo, mislim, pri zdravstvenoj ustanovi imamo jedinu dom zdravlja u koju možete da odete, ali ne na pregled dojke do ove godine. Kažem, ove godine smo uspjeli da kupimo niz udruženja, zahvaljujući dobrim ljudima i nekim fondacijama, ultrazvučni aparat, pa sada prevencija može da se obavlja. Inače, postoje i mesta gde nema. Manje lekara. Mi za hemioterapiju idemo 25 km u Kraljevo da primimo hemioterapiju. Za radioterapiju idemo u Kragujevac. Svaki dan putujete do Kragujevca i nazad. Mislim, to je naporno. 80 km. Mi smo za Herceptin dolazili u Beograd. Sada nam je bliži. Možemo to primiti i u Kragujevcu. Ali kada prolazite kroz terapiju i kada nemate snage, a zamislite sada ženu koja je u nekom selu, koja nema ni ambulantu. Znači, ona treba da dođe prvo do grada, da se obrati ili na ginekologu ili svom odabranom lekaru. I uglavnom je slabije informisana nego... Znate šta? Ali evo imamo nekoga baš na vezi pa da čujemo šta kažu naši gledalci. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Svako dobro vam želim. I ostatak dana i nadalje svaki dan. Nisu mi bili simpatični u početku, a sada ste mi sve više simpatični i počet ću, gospodine, možda čak, nemojte samo vaša žena da bude ljubomorna, pošto ne mislim da niste muškarac, ali vas uopšte ne gledam kao muškarca, nego kao čoveka, počet ću da vas obožavam. A nisam vas gotivila, mislim... Nemojte, molim vas. ...iskrenost koja prelazi u Udalaštinu, možda od hiljadu ljudi jedna osoba bi to rekla. Ja imam hrabrosti to da kažem, kao što ću i ovo drugo da kažem. Ako biste bili ljubazni, prvo da postavim pitanje vama, pa ću posle vašoj gošći. Pošto sam puna emocija, jer bukvalno sam došla pre pola sata sad od onkologije, jer sam, nažalost, ja operisala levu dojku i tako dalje i tako dalje. Bogu hvala, rezultati su u redu. Sad dolazim svakih 6 meseci na kontrole. A pre koliko ste operisali? Operisala sam pred novu godinu, bukvalno na
izašla sam 3-4 dana pred doček nove godine. Da li možete i da li hoćete, pretpostavljam, pošto vas sad drugačije gledam i skapirala sam vas jednostavno, mislim da hoćete, samo ne znam da li možete, bilo bi dobro da pozovete gospodina Alena, koji je bio kod vaše kolege nešto u dva navrata. Čovjek je svaka čast lekarima, znači ja sam bila kod lekara. Bio je gospodin Alen i kod mene isto, ali gledamo, gospođo, da pravo da vam kažem, malo da izmiksamo, da govorimo i o alternativnim metodama i o zvaničnoj medicini. Naravno, naravno. Jer sad ću da vam kažem konkretno, samo bih, da ne bih oduzimala ženi vremena, prvo je puno pozdravljam, sve ovo što priča, koliko su mi emocije dozvolile, ja mislim da se me dobro saslušala, jer mene samo emocije mogu da poremete da od silne želje da sve bude kako treba, pa da prečujem ili da ne čujem nešto dovoljno, dovoljno je jedan podatak, jer to je sve kao kad sklopite kockice. Mislim, moje lično mišljenje, koje naravno može da bude tačno, može da bude totalno netačno, ali mislim kada bi se lekari udružili, ne sa Alenom samo, verovatno ima još Alena, da to zaista shvate vrlo ozbiljno. Znači, šalu na stranu, mi možemo da pričamo, jer ja sam imala recimo problem s tom razlikom što su mene tamo, da tako kažem, bez nekih ikakvih veza vrlo gotivili, ali sam recimo imala problem kao vaša gošća, što je rađena hemoterapija i radioterapija, meni je hemoterapija druga pogotovo izazvala veliku količinu tečnosti i slali su me da bi me operisali, slali su me u drugu ustanovu da izbacim, ja sam izbacila 22,5 litre tečnosti što su merili. Po mojoj proceni to je bilo negde oko 30 litara. Znači, hemoterapija je izazvala nešto, Bogu hvala da je sve bilo u redu, urađena posle operacije i tako dalje. Imam utisak da je bio recimo jedan Alen, da do toga ne bi došlo. Jer treba, to je upravo ovo što gospođa priča, manjak lekara, čak ima manjak lekara i na onkologiji, nemojte da mislite da to je veća ustanova u odnosu naravno na Vrnjačku Banju, na mnogo manje gradove, ali i tamo nisu, kad su me pitali, kad je sve završeno i kada su me pitali mene lično, ja sam rekla, dopada mi se 95%, a 5% mi se ne dopada jer niste sinhronizovani. Šta to znači? To znači da ne može lekar od lekara do lekara u susednoj ordinaciji, znači jedan do drugog, prošli put je bio jedan kad sam bila recimo na hemoterapiji, sada je drugi. Ja sad drugom, on pregleda moju dokumentaciju, ali moram isto tako da mu svaki put dodatno objašnjavam ili neki dodatni papir mi traži itd. itd. To je sve gubljene vremena u momentu kada hvala vam, gospođo, kada nije sam svoj. Moramo da nastavimo emisiju još. Hvala vam na ovim vašim iskustvima. Pozvaćemo gospodina Alena Azarića, ali ja praktikujem stvarno da imamo tu uravnotežen pristup. Ja ne želim da neko, da nekome dajemo lažnu nadu da postoje neki čarobni štapići pomoću kojih se sve rešava, pa čak i zdravstveni problemi. Evo, gospodin Alen Azarić je inače bio kod nas, jako je popularan u poslednje vreme jer se bavi prirodnom medicinom. Da, i proizvodio je te, da li proizvodio, da li nabavljao ulja od kanabisa različitog kapaciteta i različite jačine, tako da su se javljali neki pacijenti koji su imali poboljšanje posle tih njegovih terapija. U redu, ali evo i gospođa kaže išla je na operaciju, pa onda dalje. Ja uopšte nisam izričite da kažem, e sada ovo je dobro i to samo, a nemojte ništa da koristite, nije tačno. Znači, svako ima pravo na odluku i svako ima pravo na svojim životom. Čime će da se leči, naravno. Tako da, mi smo imali
isto iskustva da su koristili, ali posle operacije dojke, posle znači svega onoga što je prošao kao jedan dodatnu tu alternativnu neku metodu. Sada da li primjeravenove ili neke druge, ali jeste. Ali nikad nismo imali, ja bih volela da dođe neko i da kaže ja sam samo ovo koristio i onda stojim iza toga. Ja sam lično, ja sam razgovarao sa gospodinom Vojislavom Šešeljom koji je imao taj problem, jeli, dve metastaze na plućima i bile su svakakve bajke su pisane po medijima, te lečio se sokom od aronije, ovo ono, i on kaže čovjek, ja sam prošao kroz hemioterapiju, prošao zračenje, ja jesam uzimao, ne znam, i aroniju i neke preparate sa medom da bih ojačao svoj organizam, poboljšao imunitet, ali dakle, ono, neka pozitivna iskustva ljudi koji su preživeli, dobili bitku, uglavnom idu u kombinaciji sa ova dva. Jeste, to mora, zato što vama... Samo imamo još nekoga na vezi da čujemo šta kažu opet naši gledalci. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, poštovanje. Recite. Dobar dan, još jedan put i poštovanje vama i vašoj gošći. Tema je vama ozbiljna i cela zemlja sa stručnom javnošću treba da se prihvati tog problema koji je užasan. Čak stručni ljudi, kao na primjer Danica Grujičić. Čuli ste za nju, profesor na medicinskom fakultetu, ona ne može da ne iznese istinu o broju obolelih od karcinoma. Znači, naši prijatelji kojima težimo, 19 zemalja koji su nas bombardovali. Evo, sama gospođa će potvrditi da je i Vrnjačka Banja bila među gradovima koji su bombardovani 99. godine. Je li tako, gospođo? Nije. Vrnjačka Banja nije, ali je bombardovan Trstenik. Kako nije prema manastiru? Je li srušen most prema manastiru? Trstenik je bombardovan i Kraljevo je bombardovano. Varvarin je li tamo negdje? Da, to je. Vrnjačka Banja je kod Kraljeva. Vrnjačka Banja je bila pošteđena, ali ja se slažem da što ste rekli, da sve to utiče na zdravlje ljudi i da sve ono što nam se dešava postoji neki razlog. Činjenica je da od 99. godine pa na ovamo je, ja mislim, dr. Đodić da je iznao podatak Instituta za javno zdravlje Batut, da je povećan godišnji broj umrlih od karcinoma za nekih 4000 godišnje. Znači, jedan mali grad poput Vrnjačke Banje nestane godišnje, to treba da se zaustavi i treba da idemo smanjenju smrtnosti od raka. Slušala sam i doktorku Danicu i izuzetna žena, stvarno ostavila je veliki utisak na mene i ima, baš sinoć je bila u emisiji, ne mogu da se setim koja je televizija samo, gde je pričala o štetnosti svega toga i na zemlju i na vodu i na vazduh. I ja stvarno ne znam, kada kažu šta je prevencija, pa ishrana, ja ne znam šta jedem, šta dišem, šta pijem više. Tako da, za mene jedina prevencija jeste otkriti to na vreme. Imam opet uključenje. Zainteresovali smo izgleda gledalce. Dobar dan, izvolite. Kratko je vreme. Ja vas pozdravljam, posebno Milicu, i želim joj zaista da bude jaka, to sve ide iz glave i sigurno će biti dobro ako je jaka. Ali osnovna je preventiva i istina. Ja sam počela da radim kada je bio incident u Vinči posle 7 godina, kada su se pojavile veliki broj obolele dece od leukemije. Što je sakriveno u javnosti. Černobil je, javljeno nam je da ne izvode se deca napolje, što znači da je značilo nešto i mi smo sprečili
nije javnost bila obaveštena na vreme. Vetrovi su nosili kotlinama te čestice i dokazano je da je Užički kraj, tamo Valjevo, ne znam, prema Drini, bilo najviše ozračenih jer je vršeno merenje zračenja, što je tačno. Mene čudi da niko neće da kaže da smo totalno ozračeni i da se baca na preventivu, a ne da se čeka na preglede ne znam koliko. Ako vi čekate, osetite problem i čekate 2-3 meseca, može da bude i kasno. Naročito sada digitalizacija, a nema prethodno vaše zdravstveno stanje, što vi treba da vadite negde od, pitajte Boga kada, šta ste bili oboleli, operisani i ne znam šta. Znači, dokumentacija se kratko čuva, a u tim kompjuterima šta će naći, to pitajte Boga. I osnovno je verovati lekaru, verovati mu. Ipak sad se mnogo baca da su korumpirani, ne znam šta. Ne, ja sam hvala jedan put rekla, ja ne tražim. Hvala, evo čuli smo i vas, hvala vam na tome. Evo još jednom da najavimo ovu večerašnju tribinu, dakle, ko bude imao vremena, večeras u 20 sati u kulturnoj ustanovi Eli Vuk. Da, progovori i ti, dakle, govorit će ljudi koje ste već najavili. Ljudi koji se suočavaju sa životom, problemima u životu, kao što su maligne bolesti, kao što su recimo plućna hipertenzija, hemofilija i tako dalje, maligne obolenja jajnika. Dakle, možemo da pozovemo gledaoce ko ima vremena, ko je u Beogradu, čuće verovatno ohrabrujuće reči, bit će motivisani, pogotovo ko ima slične probleme. Nije zgorega popričati sa ljudima koji su se izvukli i koji su već nekoliko puta kao pobednici izašli iz te borbe. Imamo ponovo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan i poštovanje, Mira Katić ponovo. Biću kratka, još 3 minuta. Pozdravljam vaše gošću. Mene to čeka u oktobru, debelo crevo. I malo pre što gospođa rekla, Černobil, ja sam bila u tom avionu, 8,5 puta sam bila ozračena ujutru na merenju i silne kontrole, sve se to čutalo i provuklo. I Vinča. Što se tiče voditelja, ja vas stvarno obožavam, ali šta će vam konstatacija prošli put u vezi vlasnika Buzbu sistema da sam ja, kako ste mi rekli, ste mi neki kompletni satiričar. Da, nisam, ja sam strašno iskrena i mnogo toga znam. A znate i vi... A nije to bilo u vezi sa Bus Plusom, to je bilo u vezi, mi smo se dobro razumeli, u vezi sa zdravstvenim sistemom u Srbiji, ali ste vi konkretno rekli... Ja sam vrlo konkretna i vrlo sam upoznata sa svim stvarima. Da, da. Eta, ništa... gospođo, mentalna borba je najvažnija, a lek za karcinom u Kubi postoji, to svi znaju i čute, i doktor Kanadegova i Grujičišk, je jedna izuzetna osoba, iskrena. Ja vas pozdravljam i što god da me čeka, ja sam mentalno pozitivna, šta je tako mora biti. Evo, želim vam mnogo sreće, gospođo. Prema tome ne da nikako da me smuvaju i razbaškare na sve strane. Prijatno i hvala. Želim vam mnogo sreće, eto, na toj predstojećoj operaciji, pa da se čujemo ovako redovno i posle operacije. Dobro, dakle, mi se približavamo kraju emisije. A evo, čisto da najavim, pošto večeras kolega Miloš Stojković vodi emisiju Samo slovenski u 21 sat, večeras uživo na našoj Balkan TV. Gosti će biti Vladan Glišić, predstavnik Narodne mreže, Milan Stamatović, predstavnik Zdrave Srbije i Miloš Jovanović, predsjednik Demokratske stranke Srbije. Budite večeras uz našu Balkan TV i gledajte kolegu Miloša Stojkovića.
Gospođo Bončić, hvala vam na ovom gostovanju i nadam se da ćemo se ponovo videti da širimo tako svest o ovim važnim pitanjima. Ja se nadam i pogledajte malo i u unutrašnje Srbije, postoje tamo neki ljudi koji eto, imaju neke velike borbe, imaju šta da kažu. A ja još jednom pozivam kulturna ustanova VUK, ustanova kulture VUK, kult scena 20 časova večeras, dođite, ulaz je besplatan, a možete mnogo toga da dobijete. Hvala vam puno što ste nam omogućili da budemo vaše gosti i da razgovaramo uz jutarnju kafu. Hvala vama. Idemo na vesti i vidimo se sutra na ovom istom mestu.